Nas ponovo u programu nastavku pričamo malo o inspekcijskim poslovima, o izmenama statuta grada, a sa nama je većnik Svetozar Aleksov. Dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli. Poslednjih dana se intenzivnije o tome priča, iz kog razloga? Možda je aktuelnija tema izmena i dopune statuta. Proces je pri samom kraju. Na osnovu zaključka gradskog veća, na osnovu pokrenutog postupka od Skupštine grada, pre nedelju dana tačno održana je stručna javna rasprava na kojoj su institucije, građani, političke partije mogli usmeno da iznesu svoje stavove, razmišljenje o tome šta bi trebalo menjati u statutu, odnosno da li nešto treba korigovati kod predloženih izmena i dopuna. Takođe, do 10. prošle nedelje, pre 5 dana, 6, trebalo je pisano predati, ukoliko neko nije želeo da učestvuje u javnoj raspravi, da dostavi svoje predloge i nakon objedinjavanja svog tog materijala, Komisija za statutarno-pravna pitanja će prikupiti ceo taj materijal, razmotriti i reći da li nešto treba izmeniti u odnosu na dosadašnji predlog, da li je nešto možda bolje i očekujemo da to bude vrlo brzo ovih dana, te da u narednih nekoliko dana, na prvoj sednici Skupštine za 10 dana, bude predlog za izmenu statuta. Vrlo često je etiketirana troma administracije i loš sistem kada je reč o inspekcijskim službama, bilo komunalnoj, bilo građevinskoj inspekciji. Vrlo često su čelnici grada bili nezadovoljni, hajde kažemo, i radom uprave za inspekcijske poslove i te slabe koordinacije na relaciji opština, komunalni inspektori, uprava za inspekcijske poslove. Svoje mesto našla i komunalna policija. Da li izmenom statuta možemo da napravimo jedinstven sistem u kojem ćemo tačno znati ko je delokrug rada komunalne policije, kako ona može da bude od pomoći komunalnoj inspekciji i da se neke stvari brže rešavaju. I prošli gradonačelnik, profesor dr. Zoran Perišić, imao je primedbe, a boga mi i gospodin Bulatović je najavio izmene koje bi trebalo da donesu brže delovanje. Da li je to suština, da li očekujete da brže reagujemo? Ovde je suština u krupnim promenama, u krupnoj promeni organizacije grada, u organizaciji formiranja jedinstvene gradske uprave cele. Znači, to je nešto što je suština ovih izmena statuta, pored određenih redovnih usklađivanja. Odlukom o organizaciji gradske uprave, ovi problemi što ste rekli će biti regulisani, znači nižim dokumentom od statuta, koji će odmah iza statuta ići. I u njemu će biti poprilično objedinjavanje svih inspekcija, određeno osamostaljivanje komunalne policije, u smislu da kao nezavisno odeljenje može da funkcioniše na ispomoć svim drugim inspekcijama grada, i građevinskoj i komunalnoj, u njihovom postupanju. Pri tome komunalna ima svoj delokrug rada, tačno je propisano šta ona radi, koje mere preduzima, kroz zakon o komunalnoj policiji. Znači, i oni ljudi zaista imaju veliki broj predmeta, veliki broj akcija, delovanja. Nije ih ni malo, to je 50-ak osoba. Znači, normalno, što smo kao građani korektni, to je manje posla za komunalnu inspekciju ili komunalnu policiju, ali na nama je da učinimo da grad bude bolji. Da li će biti izmjena u opštinama? Da li će opštine zadržati taj sektor komunalne inspekcije? Bilo je razmišljanja. Ja sam iznosio neke svoje stavove u nekom ranijem periodu, iznosili su i opštine. Mi imamo, evo, povezao bih to sa jučerašnjim skupom o programskom finansiranju mesnih zajednica. Znači, opština Knjaževac, koja ima 18.000 stanovnika, ima 75 mesnih zajednica. To je 200-250 stanovnika po mesnoj zajednici. I ona ima svoje pravila organizacije kao minimalna jedinica mesne samouprave u okviru zakona o lokalnoj samoupravi. Mi toliko imamo u pojedinim zgradama. Pojedini predsednici kućnog saveta imaju više stanovnika, da se našalim, nego predsednici mesnih zajednica. A da ne govorim da je grad Niš zaista jako veliki sa podelom na 4 opštine, opet je teško obuhvatiti sva pojedinačna pitanja mesne, lokalne samouprave.
Tako da preovladava stav da i komunalne inspekcije ostanu pri gradskim opštinama, da se pojačaju delokruzi rada gradskih opština, da se one približe građanima, da učestvuju, sad što se tiče upravnog dela, u pripremi planova rada, u analizi planova rada za narednu godinu javnih komunalnih preduzeća za deo koji se odnosi na teritoriju te gradske opštine, da praktično pomognu u razvoju poljoprivrede svojim sugrađanima. Mislim da će težnja ići u narednom periodu ka jačanju uloga nižih organizacionih oblika, nego u potpunoj centralizaciji u jednu lokalnu samoupravu. Što se u prvi mah činilo kada se kaže izmena statuta? Ali, gospodine Alekso, ajde. Upadam vam u reč. Znači, ja vam. Centralizacija te gradske uprave je centralizacija službeničkog dela koji je jedinstven za grad Niš, a ne centralizacija da sada ta uprava treba da rešava za svaki zaseok ili za svaku ulicu pojedinačno. Mi moramo da omogućimo građanima da tamo gde žive iskažu svoje probleme, dalje voda, dalje kanalizacija, dalje atarski put, dalje glavni put. Ali od onih najnižih, da kažemo, organa, prema dalje. Da li ste vi zadovoljni radom komunalnih inspekcija, pošto imali smo primedbe, dešavalo se, građani kažu ja sam to prijavio, ili niko ne dođe, ili neko dođe, tamo se to negde zavede i više nikad se niko ne javi. Nema ovlašćenja. Da, to za nismo mi za to nadležni i tako dalje. Mnogo slučajeva su zaista bili takvi da praktično ni komunalna ni građanska inspekcija ne bi trebali da se mešaju u uređenje suvlasničkih odnosa naših sugrađana. Znači, ako mi imamo tako da ja živim u jednoj kući, vi u drugoj kući, u istoj dvorišti ili sprat kuće, to su stvari koje ne bi morale da budu nadležnost komunalne policije, komunalne inspekcije. A, nažalost, kad čovek naiđe na problem, onda traži pomoć čak i od nenadležnog, pa je to ponekad zaista nenadležna komunalna policija, komunalna inspekcija, jer nemaju nadležnost da se mešaju uređivanje unutrašnjih odnosa, dalje ko šta uradi u nekom zajedničkom dvorištu. Nije javni prostor. Znači, dobro, vi hoćete kažete da je uvek inspekcija uradila sve savesno, da su samo građani ne. Pogreše. Inspekcija je imala problem zadnjih godinu dana prilagođavanja novom zakonu o inspekcijskom nadzoru, usvajanje kontrolnih listi, to je upravo i ona komisija koja je formirana pre možda mjesec i po dana na sednici Skupštine. Mi smo u okviru komisije razmotrili pripremljene kontrolne liste, usvojili zapisnik o opštem inspekcijskom nadzoru, omogućili tehničke preduslove za redovne inspekcijske nadzore komunalnih inspekcija, odnosno drugih gradskih inspekcija, budući da je Republika to uradila za potrebe inspekcija koje su u okrugu. Ono što je bio je problem formalno neispravne redovne kontrole, jer nisi imao obrazac kontrolne liste, odnosno obrazac opšteg inspekcijskog zakona, zapisnika, izvinjavam se. Tako da su inspektori radili uglavnom neke vanredne stvari za koje su se uočavale na licu mesta otklanjale. Na svim razgovorima sa svim predsednicima gradskih opština, na sednici gradskog veća, naš gradonačelnik Darko Bulatović je insistirao na tome da se poštuju propisi i da svako radi svoj posao na način kako je to primereno. Ne na način da se nameće nešto što nije pod, ajde da kažem, osnovnim obeležjem inspekcije, već da se deluje preventivno, da se deluje i savetodavno, kako bi građani znali šta treba da urade, ali da opet ispoštuju sve što treba. Tako da smo zadnjih desetak dana imali više sastanaka sa svim načelnicima opštinskih uprava, sa predsednicima gradskih opština, posebno sa medijanom, budući da tu ima dosta pitanja komunalnog reda koja trebaju i da se uzmu jasni stavovi, znači šta želimo na tim tačkama, na tim problemima, kako želimo definišemo. Ponavljam, bez obzira na određeni kontinuitet vlasti političke u gradu, u smislu da je to drugi mandat, malte ne iste političke volje građana, opet reč je o novim ljudima na izvršnim političkim mestima kojima je potrebno da definišu smernice
po kojima će specijalizovane uprave, odnosno inspekcije, komunalne, građevinske, komunalna policija raditi. I mislim da to se privodi kraju, znači da ta usmerenja su prilično jasna i da ćemo imati čistu 2017. da će sve to kroz prilagođavanje novoj organizaciji gradske uprave biti prilično precizirano da. I jasno. Da, a i inspekcije zaštite životne sredine i druge inspekcije službe koje su recimo u nadležnosti Nišavskog upravnog okruga. Ali to su republičke. Republičke. Da li postoji mogućnost da budemo povezani sa sličnim komunalne inspekcije i tekako može da ima veze sa inspekcijom zaštite životne sredine, da bolje sarađujemo i na kraju krajeva, ako je neko zatečen u nedelu, ako je neko narušio komunalni red, izbacivanje đubreta i svega toga, da bude sankcionisan. Vrlo često građani imaju primjedbe, kaže, zna se kako ne mogu da kazne nekog, da udare po džepu, kad pravi non stop đubre, kada krši propise, prekršaje, gleda se kroz prste i to je razlog zašto su nezadovoljni. Mi smo u TV emisijama imali pitanja građana i zaista na većini tih pitanja se radilo, jer su to konkretne muke kad čoveka ne mrzi da okrene telefon i da kaže za određen problem. I da pozvaćemo znači, i pitanja, gledalce. Ukoliko imate pitanje, samo izvolite. I zaista smo neke stvari razrešili na osnovu toga što su sugrađani sugerisali da se javio problem tu takav i takav. A znači, sva ta pomoć je dobrodošla od strane građana. Mi očekujemo da na sajtu bude i mesto za ostavljanje na stranici za Komisiju za koordinaciju spektakla nadzora, iako to nije obaveza, da imamo mesto gde građani mogu, što se kaže, internetski da prijave nešto čime nisu zadovoljni ili misle da nije ispravno. Mogu da kažem da je okrug dosta aktivan u delu pitanja organizacije tog komunalnog reda, mira, poštovanja. Pre 15-ak dana bio je sastanak vezan za rad ugostiteljskih objekata. Niš ima puno dobrih ugostiteljskih objekata koji ponekad prekoračuju ono što je njima dozvoljeno i propisano. Od nivoa buke, nivoa radnog vremena. Dobro, o tome nam često priča komunalna policija, to su i najčešće imamo žalbe. Imamo primedbe sugrađana, a ostaje da se to uredi. I, da. Više sam zbog ove vaše teme o koordinaciji, znači tu su praktično svi organi okruga i svi organi grada, malte ne, bili na okupu kako bi mogli da sagledaju šta je potrebno uraditi da to bude, ponavljam, i preventivno, ali i da se zna šta sve treba da se uradi. 415 0703 je broj u studiju Zone Plus. Kakva su vaša iskustva sa prijavom problema? Da li je bilo onoga, mi nismo nadležni, zovite tog i tog ili obratite se tom i tom, ili ste naišli na razumevanje, kako ste, da li ste zadovoljni uopšte odgovorom koji ste dobili, na koji način funkcioniše uopšte sve to, možda imate neki predlog kako bi to moglo da bude brže i efikasnije, možete nam se javiti. Svetozar Aleksov je većnik grada Niša, on je naš gost, zadužen je za poljoprivredu i inspekcijske poslove. Dakle, poenta izmene statuta, kako kažete, jeste da se od sada od najnižih organa reaguje, dakle da se ne čeka samo onoj da se pita gradonačelnik ili da se čeka, ne znam, prijem građana, nego da kad se obratite vašoj opštini, vašem predsjedniku mesne zajednice, da od njega očekujete da uradi nešto po tom pitanju. 1992. godine su mesne zajednice kao organizacioni oblici u gradu praktično ukinute. Pre 4 godina opština Pantelej je vratila mesne zajednice kao organizacione oblike mesne samouprave. Grad preko svojih mesnih kancelarija stručni administrativni posao radi, a izjašnjavanje građana i njihove primedbe i predlozi idu organizovano preko saveta mesnih zajednica, znači preko saveta građana po teritorijama kako je to zacrtano. Prilično je ozbiljna koncepcija Zakona o lokalnoj samoupravi o toj samim mesnim zajednicama. Mi, ponavljam, samo u opštini Panteleji ih imamo, nemamo u drugim gradskim opštinama. I to je jedan dobar način čvršćeg povezivanja građana koji mogu jasnije, preciznije da izraze svoje stavove, a ne da budu svi vezani, kao što ste malo čas rekli, samo na
gradsku upravu, odnosno na gradonačelnika. Mesna zajednica imala veće ovlašćenja? Imala je. Imala je i mogućnosti, imala je čak i sistem finansiranja kroz budžet grada, imala je mogućnosti finansijskog poslovanja, pečat, žiroračun, mogućnost uvođenja samodoprinosa. To su mnoge mesne zajednice koristile da kad treba da reše problem vodovoda, kanalizacije, koji ih muči, skupe određena sredstva u određenom periodu i to uz paritetno delovanje grada, kroz takozvane, tada se nisu zvali projekti, ali kroz planiranje, obezbede da reše svoje muke sobstvenim i gradskim novcem. Sigurno se sećate termina samodoprinosa u ovoj zemlji. Dom zdravlja napravljeni samodoprinos, onako građevina. A to su, što kažu, veliki broj građana, relativno mali mesečni iznosi, ali kada se to skupi, to su sredstva koja su velika. Mi danas ne razmišljamo o tome, to nije tema, ali kažem, i građani su kroz nekadašnji fond za samofinansiranje potreba građana, za konkretne potrebe manjeg broja stanovnika udruživali sredstva i tražili rešenje kako da razreše svoj problem. Dobar broj naših sugrađana živi van tog šireg centra grada gde je poprilično jasno da je sve asfaltirano, da je sve, mi imamo probleme već u Brzom Brodu, znači pa da ne govorimo drugim prigradskim delovima gde ima neasfaltiranih ulica, gde nisu rešena voda i kanalizacija, gde ljudi žive. Znači, sa svim onim problemima sa kojima se stanovnici šireg centra ne susreću. Dobro, rekli ste dakle da o izmenama statuta treba da se izjasne i odbornici grada Niša, kada se očekuje? Kada se očekuje sednica? Krajem meseca bi trebalo da bude. Krajem meseca. U Nišu će za 5-6 dana biti sednica vlade Mađarske i vlade Srbije, gde ćemo opet biti domaćini jednom prioritetnim skupu, tako da će verovatno sednica Skupštine biti iza toga. Jel se zna gde će biti, u oficirskom domu? Pa trebalo bi tako da bude. Dvodnevna je. Nisam u organizacionom odboru, tu su naši ljudi iz protokola, tu su ljudi iz službe za poslove gradonačelnika, tako da zaista to... Dobro, da kažemo, to je 21. i 22. Nakon toga sednica Skupštine grada, gde će između ostalog biti reči i o izmeni statuta grada. Hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Čuli smo i videli Svetozara Aleksova, većnika grada Niša. Reklame broj 2, nakon toga se vraćamo, pričat ćemo kasnije malo i o bioskopu.